Duško Tošić je juče proslavio svoj 40. rođendan, što su mu čestitali mnogi bliski i dragi ljudi. Među prvima bila je i njegova ćerka Nika, koja je objavila emotivnu fotografiju iz detinjstva u njegovom zagrljaju. Zabava za rođendan upriličena je u jednom prestoničkom hotelu u Beogradu, gde je fudbaler okupio sebi najbliže ljude kako bi proslavio svoj rođendan. Za tu priliku angažovao je pevačicu Inu Gardijan na iznenađenje mnogih, budući da su ga mediji povezivali sa njom. Poznato je da pevač voli da sluša dobru muziku, što su mediji u par navrata i ispratili kada su ga uhvatili u izlascima gde uživa u zanosu. Na TikToku se pojavio snimak i delić atmosfere sa Ininog nastupa, gde je bukvalno usijala atmosferu svojom neverovatnom energijom i velikim hitovima. U snimku se takođe vidi da je prostor izuzetno lepo dekorisan. U skladu sa ovim snimkom, Duško trenutno boravi u Srbiji i želi da na prikladan način proslavi 40. rođendan, ali ujedno da uživa u tome što je ponovo slobodan. Moja današnja gošća je mlada, talentovana i vrlo atraktivna pevačica koja privlači pažnju svakim svojim korakom. Danas ćemo da prokomentarišemo dešavanje iz njenog privatnog, ali i poslovnog života. Ona je Ina Gardijan. Uživajte u narednim minutima. Zdravo, prvenstveno moram da te upitam kako si i hvala ti što se odazvala našem pozivu. Zdravo, hvala ti na pitanju. Dobro sam, odlično sam, malo umorna. Moram reći da se ti negde povukla iz javnog života, ne daš toliko često intervjue i baš negde obazriva kada su mediji u pitanju, zbog čega? Pa ne mogu da kažem da sam se povukla, nisam se ja povukla, tu sam ja radim vredno, spremam sada i nove pesme, tako da je to razlog, zato što kada nemam neki projekat, nema ni potrebe što se mene tiče, da se nešto često pojavljujem. Kada možemo da očekujemo nove pesme, da li će biti dueta, ali bi nam otkrila možda sa kim trenutno radiš? Očekujemo nove pesme sada na jesen, sad ne mogu da kažem još uvek datum jer su dalje pesme u pripremi, tek treba da snimim spotove, ali bit će nekoliko pesama sigurno i ja se mnogo radujem tome, da. Ti si snimila duet i sa Milanom Stankovićem jako davno, pa reci mi, da li si u kontaktu sa njim i kako je došlo tada do tog dueta? To kad kažeš jako davno, ali stvarno jeste davno, tako brzo vreme prolazi, meni se čini kao da je to bilo pre par godina, da, ali evo, to je bilo 2017. ili 18. Da. Pa nije 10, ali eto ima 6, 7, da, brzo vreme leti, tako da ja Milanu stvarno se mislim najlepša, ali se nismo dugo čuli. On se povukao, mislim ja njemu nismo se čuli, nismo u kontaktu, ali eto. Ali ste pre toga družili, čim je došlo do nekog dueta? Pa znaš što, nismo se mi nešto družili, ali smo se poznavali i kada je došlo do dueta, naravno, onda smo i radili zajedno i nastupali zajedno, tako da smo u tom periodu bili bliski, ali evo, dugo se godina nismo videli. A kakav je Milan kao saradnik i kao prijatelj? Pa super je Milan, on je onako specifična jedna osoba, onako umetnička duša koja je pretalentovana i žao mi je što ga nema, što se malo povukao, ali dobro, to je njegov izbor, tako da voljela bih da se vrati na muzičku scenu. Voljela bi da se vrati na muzičku scenu i to su mnogi pevači rekli da bi jako volili da se on vrati. Što misliš, da li može da dođe u budućnosti negde do povratka njegovog velikog? Pa to niko ne zna osim njega, to jedino on zna, tako da bih voljela i da čujem tu informaciju. Prvenstveno on je veoma kvalitetan pevač, osoba koja je dostigla veliki uspeh i šteta je da se ne vrati, ali ako on to ne želi, ako nema potrebu, sve je to legitimno. Volim sada da se vratimo malo na tvoje početke. Ti si sa 18 godina počela da se baviš intenzivno muzikom i negde si ušla u javni svet sa 18 godina. Reci mi, da li bi nešto promenila sada iz ove perspektive, sada kada se osvrneš na početku? Ja sam počela da se bavim muzikom sa 18 godina, ali nisam ušla u javni svet tako mlada, daleko od toga. Ja sam ušla u javni svet kada sam izbacila svoju prvu pesmu, ali ako kažemo javni svet, to možemo da računamo i takmičenja o kojima sam ranije bila, da, gdje sam bila viđena na malim ekranima i gdje su me ljudi upoznali. Izvini, šta si me pitala? Kako gledaš na svoju muzičku karijeru danas, da li bi nešto promenila kada se osvrneš? Pa, znaš kako, iz ove perspektive bih ja tu mnogo stvari promenila, ali sve se desilo s razlogom, tako da onda kad pogledam, uopšte ne želim da razmišljam unazad, mogla sam ovako, mogla sam onako, vreme je prošlo, idemo sad da gledamo unapred, ali imala sam zaista lepo iskustva i kroz ta takmičenja gde sam upoznala dosta pevača, dosta ljudi koji su meni bili u žiriju, opet sam tu stekla neko iskustvo, probila tu tremu, što se kaže, tog javnog nastupa i ja svim mladim pevačima preporučujem da se, ako imaju priliku, oprobaju nekom takmičenju, zato što će tu
videti i na kojem su nivou, koliko su spremni za ovaj posao, da li je to njihov poziv ili ne. Tako da ja sam od malena znala da ću se baviti ovim poslom, ali dobila sam tu neku potvrdu od velikih zvezda koje su bile u mom žiriju. Obzirom da sam 3 takmičenja prošla, bilo je tu puno. Ko je prvi prepoznao tvoj talent? Misliš od kolega? Moji roditelji, da. Pa ja sam, imam taj video negde i u telefonu, nisam ga sad pripremila. Sa 2 godine sam ja već onako počela da pevučim, imam te snimke kada su rođendani ili neke slave, ja sam od uvek to voljela. Ali me niko nije forsirao, meni su u porodici skoro svi muzikalni. Tako da ja sam i išla u muzičke škole, studirala muziku, tako da smo svi nekako u tom svetu, ali niko se nije profesionalno, nažalost, bavio, ali smo muzički nadareni, tako da se to nekako od mojih malih nogu znalo. I oni su te prvi negdje podržali kada si ti izrazila želju da želiš muziku? Jeste, da, ja sam bila u srednjoj školi, sećam se, išla sam u školu sa Acom Živanovićem, u muzičku školu i on je tad već krenuo da peva, on je 2 godine stariji od mene i on je meni rekao, ima neki bend, traži pevačicu, hoćeš da ideš kao da te čuju. Ja rekao, ajde, mene su mama i tata vozili, ali ja sam zaista bila klinka. Oni su meni ljudi rekli, znaš šta, ti lepo pevaš, ali ajde, ti si još mlada, uči ti repertoar, pa za par godina se ti nama javi. Međutim, kad su krenuli 18. rođendani, uglavnom su tu bile neke onako žive svirke i ja sam počela s jednim klavijaturistom da radim od svoje 18. Tek sam onda, mislim, ja sam tek sada zrela, nisam ja bila zrela ni tada, ali sam išla stepenik po stepenik i lepo to gradila. Sada negde kada smo oko Dace, da li se dalje čujete i da li ste u kontaktu s obzirom na to da sam nedavno baš radila intervju pre 3 dana sa njim i on kaže da nema toliko prijatelja na estradi, da jedini pravi prijatelj, zapravo i kum, je Joca Stefanović. Da, poznajem i njega i Jocu. Pacija se dugo nismo čuli i videli, ali smo dobri. Mislim, mi smo zajedno išli u srednju školu, znamo se što se kaže od malena i zajedno smo i radili neko vreme, tako da ja njega stvarno mogu da smatram za druga kojega znam godinama, ali putevi su nam se nekako razišli pa se ne viđamo, često ne pijemo kafu, ali smo zaista... Jeste, da, stvarno meni je baš drago što je to tako otišao u tom smeru da onako porodičan čovek i da se u tome lepo onako pronašao. Moram reći da si ti neko ko ne gradi karijeru na skandalima i negde od samog starta si ti to jasno stavila do znanja da to tako mora i treba da bude. Tako je, pa da, mislim, neke stvari ne mogu da se izbegnu u životu. Mislim, ono sve što nećeš, tebe to nekako juri, ali ja zaista nemam taj stav i ne želim na takav način da gradim karijeru, tako da to je moj stav sad kako će biti u buduće. Da li misliš da postoje zaista prava prijateljstva na estradi? Evo, Aca mi je rekao da ne postoje, čast izuzecima kao što je recimo Joca, njegov kum i prijatelj. Da li ti imaš nekog prijatelja kome zaista veruješ da je na estradi? Imam puno prijatelja koji su van estrade, ljude koje znam preko 10 godina i s kojima se družim, ali sa estrade mogu da kažem da sam super sa Editom Maradinović se družim se sa Peđom i Nenadom Jovanovićem, družim se dobro sam sa Mirzom Selimovićem, tako da imam puno kolega s kojima sam zaista u dobrim odnosima, ali ne mogu sad nikog da nazovem prijateljem, da mi je toliko blizak, zato što imam ljude s kojima sam tu duže. I ti si neko ko zaista svoj privatni život krije od očiju javnosti. Kako ti to polazi za rukom posle toliko godina? Ma ne krijem ja to ništa, nema to što, mislim, kao da se živim normalno, tako je, ali ništa to ne radim namerno. Mislim, ljudi ako hoće nešto da se sazna i da se vidi, to će se saznati i vidjeti dovoljno, da izbaciš sliku sa nekim ili da se pojavljuješ sa nekim, mislim, to je, ne može ništa da se sakrije, ali eto, polazim iz ruku. Vola da kasnije se dotaknu malo i ljubavnog života, da malo popričamo i o ljubavi, ali pre toga vola bi da prokomentarišemo malo estetske intervencije, zahvate. Kako gledaš na to? Zato što danas mnoge pevačice čak rizikuju život kako bi nešto promenile na sebi. Konkretno, devojke danas sve češće nisu zadovoljne svojim izgledom. Znaš kako, ja nemam ništa protiv toga ako se to uradi u granicama normale, jer poenta u estetici u tim operacijama je da devojke izgledaju kada urade nešto prirodno, da to ne bude primetno, da se ne vidi čim te neko ugleda da kaže ti si uradila to i to. Tako da mislim da devojke samo u tome greše, što možda, ali ima devojka koje žele da se to vidi, mislim, to je jednostavno, svako ima svoj izbor, da li želiš da se nešto primeti ili ne želiš, tako da... Kako je tebe onako urađena lepa pevačica na estradi? Urađena lepo. I prirodna, urađena prirodna. Moga da izviš nekoga. Pa to sad ako kažem urađena, to malo zvuči onako grubo i bez veze, ali... Dobro, podlegla je da sa intervencijama, zahvatima.
Pa ne znam pravo da ti kažem ko je šta sve radio, nisam se puno bavila time, ali mogu da kažem da puno lepih koleginica ima. Koliko lepe koleginice? Lepe moje koleginice su Edita Radinović koja je po meni prelepa, Aleksandra Prijović je po meni prelepa, Džejla Ramović je po meni prelepa, ona je prirodna devojka koja izgleda zaista onako po mom ukusu, tako da eto neko ne budu top 3. Mislim da se negde taj prirodni izgled vraća danas na veliki vrat. Da. I meni je baš drago zbog toga, kao i šminkanje, kao i sve to nekako je počela ta clean estetika da se vraća, što je super zaista, jer do pre par godina, mislim, ja kad vidim svoje neke slike kako sam se šminkala do pre 3-4 godina, šokiram se, ali to je tako bilo moderno, mislim, trepavice, konture, da se sve vidi, ali sada je opet moderno, da. A da li bi možda ti nešto sada promenila na sebi? Znaš, ono kada žene kažu nikada nismo zadovoljne, kada je u pitanju kilaža, sa mnogim koleginica tvojim kada sam radila intervju, većina žena nije zadovoljna, recimo, kilažom, sve žele da budu mnogo mršavije. Šta misliš zbog čega je to tako? Da li si ti možda, da li bi ti nešto promenila sada na sebi? Znaš kako, ja sam trenutno baš zadovoljna sobom i fizički i psihički, što se kaže. Ja sam što se tih nekih stvari tiče, sve što sam želela, ja sam uradila i radim na sebi, ali mislim da je vrlo važno kad kažeš to kilaža i to, da devojke treniraju, da se bave sportom. To je vrlo bitno, jer ne možemo da očekujemo da eto samo malo kao smanjimo kašiku ili da očekujemo neke super rezultate. Mislim da sad nije da sad prosipam neku pamet, ali mislim da je to zaista super. Često u teretani? Jesam, da, treniram često, evo sad sam bila za vikend, zato kažem da sam umorna, još se nisam oporavila, bila sam na Padel Open turniru. Igram i padel, tako da eto, pozivam sve momke i sve devojke da se bace na sport, jer ja sam osoba koja se nikada u životu nije bavila sportom, mislim kao mlada, kao mala, jednostavno to me nije zanimalo. Kada si odlučila da počneš se baviti? Ja sam eto pre par meseci, neki godinu dana igram padel ovako kao rekreativno sa drugaricama, ali pre par meseci sam krenula na časove i da se, što se kaže, obučavam, da igram pravilno. I evo sad sam učestvovala na ovom turniru i to je odlično iskustvo. Iskreno, mislim, tu su ljudi koji se bave tim sportom duže od mene, devojke koje igraju tenis, koje su u tom sportu dugo, tako da rezultat nije bio loš, 1 pobjeda i 2 poraza, ali to je, mislim, okej, apsolutno, s obzirom da je to neko moje prvo takmičenje u sportu, ali odlučila sam da nastavim, da treniram, da. A da li voliš privatno da pratiš sport? I koji put? Pa volim, nisam sad neki veliki fan, kao da sad moram da gledam sve, ali volim da pogledam fudbalske utakmice, volim da pogledam kad je olimpijada, volim to da pratim. Košarku, na primjer, ne volim. Mene košarka nekako uopšte, nikad me nije nešto zanimala, valjda što i ne znam ni da ubacim loptu u koš, pa me to nekako nije privlačilo, tako da, na primjer, to ne volim da pratim, ali volim tenis, naravno, kada igra Novak, to pratim obavezno. Kad si strastven, onako nabijač. Pa, znaš šta, ja nisam toliko, ali uglavnom sam u nekom društvu kad gledamo, da mene ta atmosfera ponese, jer svi oni lude, vrište, skiče i onda ja počnem sa njima i eto, tako da jesam. I tvoji prijatelji, pretpostavljam, porodice? Jeste, svi volimo. Dobro, a reci mi, da li imaš neke prijatelje možda koji su sportisti, da li voliš sa sportistima se družiš ili su to konkretno, evo sam iz tvoja branša, pevači, pevačice? Pa nemam da ti kažem, sad ne mogu da se setim, znam jedino, pa da, znam dosta njih ovako i kroz posao i ljude koje sam, eto, što se kaže, kroz život upoznala, ali nemam sad nikog bliskog, tako da kažem, da je u sportu. Moram te pitati, ti si to demantovala pre par meseci, druženje sa Duškom Tošićem. Šta se ti zapravo dogodilo? Mnogo su medijima pisalo, pa eto, vola bih to da tu. Duška poznajem takođe, da, Duška poznajem, ali mi nije po drugari, imamo zajedničko društvo, tako da, eto. Ali što ste povezivali toliko? Pa ne mislim ništa, pravo da ti kažem, to je neko na Twitteru, na društvenim mrežama je neko to nešto napisao i to se tako nakačilo, naravno, mislim na šta, tu nije poenta u meni, to je poenta u njima, da kažem, koji su zanimljivi za medije i onda naravno nisu njega povezivali samo sa mnom, nego sa mnogim devojkama, tako da ja sam to eto samo... Kako si reagovala? Pa iskreno, bila sam u šoku, zato što to je izmišljena priča, ali šta da radim, mislim... Da bi to neki demantovala? Jesam, da, mislim, ali svake gluposti 3 dana dosta. A te pogađaju takve stvari, novinski natpisi, takođe i komentari, da li si postala imuna na to ili čitaš negativne komentare? Znaš kako, izbegavam da čitam komentare, mislim izbegavam. Ja, hvala Bogu, nemam nešto puno negativnih komentara, mislim, pa nema ni razloga, eto, ali ajde, uvek se nešto nađe. Ali, znaš šta, pogodilo me u tom trenutku, ali kasnije, mislim, ne može da me pogodi nešto što nije istina, mislim, kako, šta ja sad, ja ne mogu tu ništa da promenim, to je tako, pa je tako. A na Instagramu ispod fotografija objava, čitaš komentare i pozitivni i negativni?
Pročitam, naravno da pročitam i ne brišem ja to. Mislim, imaš ono, ostavimo što me briga, mislim, naravno, ljudi imaju pravo na svoje mišljenje. Mislim, znaš šta, meni je sad jedino to bez veze što, evo, kao verovatno pretpostavljam i ovaj intervju da će biti na TikToku, na društvenim mrežama. I sad svako sebi da za pravo, mislim da su neki ljudi koje mi ne znamo, koji tako znaju da komentarišu, da vređaju da li neko izgleda ovako ili onako, da li je rekao nešto ovako ili onako. I onda mi je, tako je, to ranije nije postalo, ranije ti daš intervju, to bude ili na televiziji ili ok na YouTube-u, ali sad je to toliko nekako su svi dobili pravo da komentarišu i onda sad kad bi stvarno čitao i kad bi svaki komentar uzimao onako k srcu pa mi bi svi poludele, mislim, jer samo vidiš to su sve uglavnom neki lažni profili, neki ljudi, jer ja prva nikad nikome nisam komentar ostavila, ako ne želim da ostavim nešto lepo, da nekog pohvalim ili da napišem nešto lepo. Tako da ne može da me pogodi tamo neko lice koje će da napiše da sam ovakva ili onakva. Ali za koliko godina je stradao? Postoji baš, na primjer, recimo jedan poseban naslov ili, na primjer, komentar koji te pogodio? Pa nema, iskreno ništa, nisam nikad nešto pročitala o sebi da je toliko ružno, da me toliko pogodi, mislim, eto, iskreno ne. Ali je bilo momenta kada si prolazila kroz teške situacije, tokom karijere, privatnih nekih stvari, kako prevazilaziš teške momente? Pa dobro, zavisi šta je u pitanju, ali ja i tekako pustim nekad vreme da prebolim nešto, eto, ili ako je ljubav u pitanju, ili ako je neka situacija koja me, eto, pogodi, mislim, vreme sve nekako, zna da izleči. A si emotivna? Jesam, mnogo. Kada je ljubav u pitanju? I kada je ljubav i kada su prijatelji, kada je, mislim, stvarno sam onako emotivna osoba i empatična vrlo, što možda nekad nije dobro, ali šta ću, takva sam. A što je ono što treba muškarac, recimo, da posjeduje da bi osvojio tvoje srce? Karakterno. Znaš kako, vidim da je to često pitanje da pitaju žene šta treba. Tu ne postoji nikakav spisak. Sad ja kad bi imala spisak mora da bude ovakav, i onda jednostavno nema tu pravila. Mislim, ni kada je fizički izgled u pitanju, ni kada je neko. Naravno da treba da bude pametan, dobar, brižljiv, duhovit, što da lepo izgleda, naravno, ali nema tu sad da kažeš nešto, neki spisak da baš mora. To kad se desi, kad se zaljubiš, to je nekad se desi da se zaljubiš u nekoga u koga nisi planirao. Mislim, kad pogledaš da kažeš, ovo baš nije moj tip, a da ti se svidi na kraju. A kako si kada neko osvoji tvoje srce kada se zaljubiš? Ja sam stvarno emotivac koji će ti pružiti sve što može u tom trenutku. Tako da, što se mene tiče, ja mislim da sam stvarno super. A ja sam ljubomorna malo? Ne. Mislim, naravno imam doz ljubomore kada mi neko da povoda, ali ja ne pokazujem puno ljubomoru. Ja znam nekad i da prećutim nešto ako mi smeta, što možda nije dobro. Možda je bolje da se kaže onako u startu je ti to i ne valja, promeni. Ja znam nekad i da prećutim i da nekad sačekam malo, da onako mudro odreagujem, da, ali možda to nekad i ne valja, onda mi se nekad nakupe neke negativne stvari pa onda poludim posle nekog dužeg perioda. Tako da, mislim da sam, što se tiče ljubavi, okej, da sam onako, da znam da se dam, ali to onda čekam i da mi se vrati. A kako komentarišeš sve češće što poznate ličnosti, a i nebitno je, moramo da budu poznate ličnosti, kače svog partnera na društvene mreže? Da li misliš da je to dobro ili ne u današnje vreme? Pa znaš šta, ne vidim tu ništa loše, mislim, ti ako nekoga voliš, ako to je neka stabilna veza ili brak, što ti ne bi okačio, mislim, od čega ti ne treba niko kriti ako je to nešto ozbiljno. Ja, na primjer, to ne radim jer sam odlučila da kada budem imala partnera s kojim želim da provedem svoj život, da onda njega, što se kaže, tako je, ali pre toga, to je moja odluka, ali sad neko, mislim, meni je bez veze da ti staviš sliku sa nekim momkom s kojim si nešto kratko, pa onda sledećeg staviš, pa mislim, to mi je malo jedino bez veze, ali treba tu biti možda malo strpljiv. Onda moram reći, čim nisi objavila fotografiju, nisi emotivno ispunjena. Kako? Nisi emotivno ispunjena, čim ništa nisi... Pa nisam još uvek u tom smislu da imam čoveka s kojim želim da provedem ostatak života. A bi volila u budućnosti? Fotografija. A bi volila u budućnosti jel vidiš sebe zapravo u beloj venčanici, negde da staneš na ludi kamen, da li priželjkuješ uskoro da se udaš? Pa naravno da priželjkujem. Mislim, znaš kako sve žene nekako maštaju u tom danu. Ja nisam od onih koja mašta, koja sad već sebe zamislila ovako, onako, to će, ali naravno da bih voljela, to jeste jedna lepa uloga, prvenstveno da se ostvarim u ulozi majke, a i naravno supruge. A kada biraš negde karijeru ili ljubav, to je zaista teško pitanje,
ali šta bi preizabrala? S obzirom to da već evo dugo gradiš karijeru, sada kada bi naišao taj jedan muškarac koji bi te potpuno osvojio. Ja biram jedno i drugo. Jedno i drugo zato što jedno i drugo može da ide zajedno. Tako je, i kada je žena i kada je muškarac u pitanju. I mislim da su, ja ne volim te kao teme, pevačice, njima je teško, ja sam iskreno alergična na tu temu, zato što, zašto sve što ljudi dele na profesiju kojom se bave, mislim, šta znači pevačica, ne razumem. Znaš, kažu, meni je teško da nađem dečka, svi su ljubomorni jer ja sam pevačica. Ako ti imaš ljubomornog dečka, on će biti ljubomoran i ako si medicinska sestra, i ako radiš u bolnici noćnu smenu, mislim, to je meni stvarno kad to... A si imala ti momke koji su bili ljubomorni recimo na tvoj posao i na tvoju profesiju? Pa konkretno na moj posao ne, mislim, znaš šta, ti mene kad upoznaš kao ličnost, kad znaš gde radim, kako funkcionišem, kako se ponašam, ja ne dajem povode da neko bude ljubomoran, sad baš ako neko ima problem u glavi, ako ima manjak samopouzdanja, to već nije moj problem. A ti imala momente? Pa imala sam možda, sad ne mogu da se, imala sam neke trenutke, ali to nikad nije bila neka ljubomora do te mere da je to sad nešto kao strašno, ali imala sam, nije da nisam, nego kažem ti samo da ne volim to deljenje nama pevačicama, mi smo jadne, mi ne možemo, tako je, može sve da se postigne, poenta je da nađeš pravu osobu koja će da ceni tebe, čime god da se baviš, da prepozna tvoje kvalitete i tvoje mane i vrline, kao i ti njegove, tako da, mislim, ja mogu da kažem, nikad ne bih bila, ne znam, sa šta god, lupam sa nekim koji se IT-evcem, zato što ja ne volim što će onda sedi na kompjuteru cijel dan. Ali priznala budeš sa sportistom ili pevačem, na primjer? Sa pevačem ne bih, mene nikad kolege nisu privlačile, jednostavno nisu moj tip. Sportisti, ok, lepo je kad neko trenira, kad je neko u sportu, to je meni prelepa jedna profesija, tako da to mi je okej, da. Negde može da razume i tebi i tvoju karijeru, a i ti njegovu, s obzirom na to da se... To ima puno odricanja, tako je, tako da mislim da što se tiče toga, tu bi možda s nekim mogla da se poklopim, jer baš zbog tih stvari. Dobro, s obzirom na to da nisi nam otkrila da li si emotivno ispunjena i možda i nećeš. Nešto ostane malo u tajnosti. A zbog čega toliko? Nikada nisi javno govorila o tome? Znaš šta, zato što ja ne vidim sad tu... Pa lepa je, trenutno nisam ispunjena emotivno, nažalost, ali znaš šta, nekad je okej da to zadržim za sebe, jer opet kad kažeš da si slobodan, onda navale neki ljudi koji tako je, onda bolje nekada kažeš i da si zauzet. Da li si ti ta koja ostavlja? Podešavalo se da ja ostavim i da budem ostavljena, da. Koliko je to, ajde kažemo, bolno? Procenti šta je bilo? Pa znaš šta, nije lako ni ostaviti nekoga. I to je isto bolno, mislim, zavisi od kakva je situacija, kakva je bila veza, da li tu bilo neki problema ili ne, ali nije lako ni ostaviti, mogu da ti kažem. Dobro, polako privodimo kraju. Da bude teško. Kada si bila najsrećnija u životu? Pa ne mogu sad da ti nađem sad neku određeni trenutak, ali mogu ti reći da sam i sada srećna, zato što, eto, radim na novim projektima, radim na novim pesmama, presrećna sam prvo zbog toga, zadovoljna sam trenutno svojim životom, eto, treniram, radim, svi su zdravi i zdrava sam ja, to je najbitnije, tako da nemam razloga da ne budem srećna. Mnogo koleginica, kada si negdje kod albuma pesma, mnogo od tvojih koleginica je izdalo ove godine albume i kolega. Koji album bi posebno izdvojila? Šta ti se negdje najviše dopalo? Pa, sviđa mi se naravno album Tete Irović, pa Aleksandre Prijović. Dosta mi se pesama svidelo. Evo, moram da pohvalim pesmu Jovane Pajić, koja je prelepa. Skoro sam se srela s njom na jednom koncertu, pa smo baš malo pričali o tome koliko je ta pesma onako njoj donala puno toga. Tako da, sad ne mogu trenutno da se setim, ali eto, puno pesama. Mi se sviđa. Dobro, i mi ti želimo uskoro u budućnosti jedan album. Hvala, znaš šta, možda će biti EP, imam nekoliko pesama već spremnih, samo je poenta da li ću stići da snimim spotove za sve šta kako, ali minimum će biti 2 pesme sad na jesen, možda nešto ostavim što se kaže tamo posle nove godine, da, ali eto za sada nek bude da sam odlučila i obećala da će 2 pesme izaći sigurno. Dobro, i za kraj, po čemu ćeš pamtiti ovo leto s obzirom na to da leto se zvanično završilo? Leto je tako brzo prošlo da ja ne mogu da verujem. Mislim, meni kao sad me zovu da zakažem novu godinu, ja kažem ljudi, ali kao da je nova godina bila prije mesec dana. Ja sam totalno i dalje ne mogu da se saberem. Leto ću pamtiti po druženju i po uživanju, iskreno. Ja nisam puno radila ovog leta, kao što inače i ne radim, to sam možda već nekad pomenula. Volim da leti odem na more, volim da putujem, tako je, zato što nekako život je kratak, život brzo prođe, ova mladost i sve ovo
i onda mi je nekako žao, već kad radim cijele godine, daj bar malo da odem i na more, tako je, da. Hvala ti mnogo, nadam se živala danas i vidimo se... Hvala i tebi na pozivu, vidimo se kad izađu pesme. Kad izađu pesme, da, tako je, hvala. Da, hvala tebi. Veče svima, drago što večera sa vama, evo sam bukvalno do 6 puta iz Hrvatske, premorena sam, ali eto, spremim se, našminkam, znam da me čeka divna publika, ubor nestaje. Uvijek je vikend tvoj u Beogradu, zna se da je subota tvoja i da je sve puno. Da, juče sam bila u Hrvatskoj, u Ogulinu, to je baš onako daleko. Ne bi ni znala kako je to mesto, nisam ni znala da postoji, ali stvarno taj grad izgleda kao mala Švica, znači ono, prezimna sam. Rasturila sam i došla večeras, Beograd moj uvek bude puno. Tada sam januar ostavila za odmor, u januar idem malo u Dubaji, malo ću odmarati i malo ću da pripremam pesme, pošto u aprilu hoću da izbacim ceo album, a sad pred Novu godinu jednu pesmu, utorak idem da snimim i da završavam. To je ta čuvena neka ozbiljna pesma. Sad ću da ti kažem iskreno, ja nisam bila samo na Novom Zelandu i u Moskvi nisam bila, zato što kao, ajde, to su neka mesta gde ću da idem kad budem kao starija. Ali gde se dogovaram da idem za Moskvu, da stane rat pa ću ići. Tako da, stvarno sam svuda bila i presrećao sam i nema veze, meni gde je lepo i ja volim da odem ponovo u to isto mesto. Vidjela komentare Jelene na tebe i Cecu, vaše snimke, neke vidjela možete se pričati. Da ti sad nešto kažem, meni uopšte nije jasno čemu takva drama. Mislim, Ceca i ja smo prijateljice 30 godina. Ja sam njoj bila gost na koncertu Kukavica, znači bila mi žena u svadbi. Mi smo se viđale zadnjih 10 godina na ručku u Novom Sadu, u Beogradu. Sad smo se snimile na Instagramu, smo bili malo duže zajedno, pa je to kao wow. Znači ne znam što to ni ljudima jasno. Vidi, mene Ceca nikad nije pitala s kim se ja družim, šta radim. Također nikad i ja nisam pitala šta radiš, s kim se družiš. Znači, takva pitanja postavljaju samo iskompleksirani, sujetni i nesigurni ljudi. Znači, mene to, znači u pesmu, ko se sa mnom druži, život mi je duži, ako sa mnom nije, ni za kurac nije. Tako da, ja sam žena koju svi vole i omiljena sam. Sedeću i sa Cecom, sedeću i sa Brenom i Draganom Mirkovićem. Ja sam omiljena, meni moj otac koji je za mene bio Bog otac, nikad mi nije govorio šta ću da radim, šta neću, niti mi neko. Kome se ne sviđa ne mora da gleda i to je to. Ovo pravi za vas da je vašim prijateljstvom? Ne znam, da ti kažem, ne bi se uopšte o njoj razmišljala, svako radi sebi, tako da ne radi meni. Ja nisam ništa radila. Ja sam čista. A o tom priču, te pomaganju, to šta sam sve ja pomogla, što ona zna i što ne zna, pa nisam pričala, jer sam ja gospođetina. I neću pričati ni ružne stvari, ni lepe, neka to ovako završi ko završi, njen izbor, njena stvar. Sujeta je čudo.